Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o razočaranju. Eto, da iskažem zašto sam razočaran. Mislim, kosa i ovo sve, nisam stigao da se šišem i ostalo, nije da se obrijem i te stvari što treba. Eto, prosto oslikava to, ova moja frizura i ova brada i sve oslikava moje unutrašnje stanje koje je trenutno sada vrlo dobro. O čemu se radi? Pa, preko neki klip sam govorio za financije, govorio sam da sam upao u tako neke financijske probleme, da sam zapao u tu situaciju gde jednostavno sam došao do nekle sa renoviranjem, sad sam stao, znači ne mogu da nastavim dalje itd. itd. Odnosno, još imam neke pare, ran izdisali su, a majstori treba da dolazi svojim dinamikom i prosto nisam siguran da ću uspeti sve da završim i to me sekira. Ono što hoću u stvari da govorim u ovom videu jeste da sam razočaran vezano za ljude, o prijatelja, rođake i sve. Mislio sam da ću otprilike da svak po 500 evra ili nešto i da ću uspeti nešto da uradim, ne 1000, 2, 3 i tako dalje, pošto meni treba 10.000 da bi završio kompletno. Ali sam mislio tako svak pomalo kad bi dao, nekako bi se skupilo pa bi uspeo da izvučem. Ali onda sam shvatio da ti misliš ono što kaže neko jak na rečima i u takvoj situaciji onda najdeš na prosto ono, nekog si očekivao ovo, nekog si očekivao ono, ali što kaže prvo si bio očaran, sad si razočaran, to je samo kontra strana. To je sad, u tom sam ja sad stanju. Gde sam verovao da će to zaista da se desi, da će da ti ljudi neki koji su trebali prijatelji, poznanici, rođaci i svi ostali da će da učestvuju koliko su mogućnosti, naravno, mislim, ne možeš ti nekome da tražiš nešto što on nema, ali onda prosto shvatiš da neko ima, ili bar iz gestikulacije može da shvatiš da ima, da ti ne da. E, to je ono što je malo boli. I onda sam shvatio vremenom da ne veruju ljudi da će ja uspeti u tome, znači da ću uspeti da završim ovo, da ću uspeti da izdam ovo, da ću uspeti da vratim taj novac i koji svoj i tuđi i sve ostalo, da to se kompletira, jednostavno ne veruju. I meni je baš krivo zbog toga. Mislim, ja verujem i dalje. Teško mi je, nemam pojma kako ću skupiti, ne znam kako ću to da uradim, šta će da se izdešava, jer još me čeka bitka s majstorima, sa administracijama, elektrodistribucijama, prebacivanjima brojila sa monofaznog na trofazno, to isto je isto za jebancije i košta i sve živo i čeka se i takva sranja cela sva moguća. To je jedna stvar, onda ne znam, iskrsnuće možda još nešto više, nemam pojma, ne mogu ništa ni da planiram, ono šta mi se možda i se desi, nemam pojma, ali shvatam da, ne znam, ali i dalje verujem, prosto verujem da na neki način, nekako, ne znam kojim putem ću uspeti da skupim to toliko koliko mi treba i da ću uspeti da završim to što sam započeo. Prosto da ne ostane tako, ne sme da ostane tako, ni po koju cenu, prosto ne sme da ostane tako. Jer ja stvarno ne mogu da se vraćam više u tu priču ponovo, nema šanse. Toliko sam se namučio od početka da sad, i normalno što su mi pare zarobljene, pola sam platio već i sad ono ostane onako. A ta građevina je baš gadna, zato što prosto daš toliko i ti ne možeš, dok ne završiš, nemaš ti šta da vratiš. I onda ako si na pola stigo, ćao. Mislim, koliko zgrada povode po Beogradu, po Srbiji, kuća, čega god, nezavršeno, tako ono, krenuli grande i zajebali se. Nisam krenuo uopšte grande, to je vrlo malo. To je stan, ono, kvadratura smešna, znači nije to, bog zna šta, ono, ne da ne pričaš nešto, garsanjera jedna, bukvalno, a opet jebi ga, imala nepredviđenih situacija, nepredviđenih troškova i to je uvek tako u građevini, što mogu sada da vidim i sam. Tako da, eto, prosto ne mogu da ne podelim svoje razočaranje, zato što osjeća se tako u ovom trenutku i prosto želim da ostane zabeleženo na ovom YouTube-u, na uopšte u video formatu i da prosto bude tu, jer to je sad trenutni taj osjećaj, proći će kroz neko vreme i to uhvatila me malo odušnost, tako me se na vreme hvata, ne mogu da kažem, nekad optimiza, nekad pesimizam, ali sad, boga mi, u zadnje vreme, od kad sam razgovarao i s više ljudi, pesimizam, ono da neko beži od tebe, a priča ti da je drug,
nekako bude ti krivo, znaš, ono, prosto nemoj obećavati ako nešto ne možeš, nikog ja ništa ne mogu da nateram, ti ćeš uraditi ako hoćeš, ali opet nemoj da pričaš nešto, da onda posle se kriješ, ono, to je isto jadno, ali dobro, mislim, sad jebi ga, što kaže prababa Stoja moja, sa svima dobro, ali znaj kakav je ko, eto, to je cela stvar, ali definitivno ono što sam krenuo i poduhvat malo jače i sve to što se ti izdešavalo, nije mi žao. Nije mi žao što sam sad upao ovaj ćorsokak. Nikad mi se ovo nije dešavalo da dođemo u situaciju, da budemo u ovakvim iskušenjima kao do sada. Ovo su mi sigurno najveće iskušenja. Niti mi sam imao potrebu za tokim novcem koliko mi sad treba, itd. itd. Mislim, ono, neće ti pozemini 500 evra, pa nije to neka novac. Znači, nije uopšte neki novac. Ali u gradnji je to smešno, mislim, realno. Za gradnju je to smejurija, ali prosto za naše ljude, ono, kad im kažeš 500 evra, kao kod da si im ne znam šta mu rekao, mislim, nije. Ali dobro, ja razumem ljude, ono, skroz na mestu. Jebi ga, ono, svaki ima svoju muku, ali... Jebi ga. Slava priča o solidarnosti, to tako ide. Što kaže, kad je muka, gde si Đuka, a kad je bete, Đuku ne zovete, tako nešto, otprilike, zvuči. Zvuči ta priča. Tako da izvući ću se iz ovog čabra, u to sam uveren, samo prosto malo bih hteo podršku. Eto, to je ono što sam shvatio, ali boga mi, slaba priča. Ali dobro, bit će do bolje, mislim, trudimo se, šta da radimo. Tako to ide. Ja sam mislio ono 500, 1000, 1000, 500, 500, 1000, pa jedan, drugi, svaki drugi, treći da ti da, pa izvući ćeš se nekako. Ali boga mi, uff, slaba priča, slaba priča, moram da kažem i od tih 500, vidim ja slaba vajda od toga, kaboli 1000, da ne kažem dve, ono, to je ko kuća, rekao. A nije ko kuća, nego danas, ono, svi se čuvaju, ono, ne zna šta će sutra bude, pa onda nesigurnost vlada i onda jasno je to zašto je to tako. Ali dobro, onda sam shvatio da kad ja budem jednom, kad se izvučem iz ove situacije, kad budem stao na noge i sve, i kad ja budem jednom u ovoj situaciji, to je dobar test za ljude, mislim oko mene, koji su tu, a dobar test i za, znači za ljude, a dobar test i za mene, jer da jednog dana kada neko bude meni tražio pare i ovaj bio u ovoj situaciji, odnosno pozajmicu tražio, da li ću se ja setiti toga? E, to je suština priče. Možda sam dogovorio sam ovo, ali nije gore i da ponovim, jer nekako kao da sebe hoću da podsjetim za to. Ali dobro. Ono što kaže, ima dana za Megdana, vidjet ćemo šta će da bude i kako će da bude, ono, dugo je vreme. Tako da, eto, šta da kažem, eto. Pozdravljam vas, ono, kažite šta mislite, ono, o celoj situaciji, znači mi vaše mišljenje, do sad smo imali ovu lepu komunikaciju i recite šta imate na sve ovo, vaša možda neka životna iskustva ili nekog vašeg bliskog ili kako god, pa sad... Znači će sve u ovoj situaciji sada, će sve značiti, šta god. Napišite, lajkujte, subscribeujte, šta god. Eto, pozdrav i pričamo sledećom prilikom.